Veliki sam ljubitelj životinja, a jedna od omiljenih mi je mačka. Imam mačku kao kućnog ljubimca, pa me zanima kako je mišljenje doktora Miroljuba o njima. Čuo sam neke priče da mogu videti i proterati demone iz kuće. Ti to treće oko. Ovo je nešto, znači mačka tera demone. Pa mačke su čiste životinje, iako se mnoge mačke linjaju, postavljaju dlake po kući, tako da ja nisam za to da mačke šete po kući. Mačke su za dvorište, lepe su, lepo da imaš mačku, ja isto imam mačku, zove se Mica. Tako da lepo da imaš mačku, ali mačka ne može da tera demone, tako da to su babske priče. Demone može da otera samo ispravan i moralan život, jer onda si zaštićen od strane Boga. Ako se živiš nemoralno, nikakve mačke ne mogu ti pomoći. Nego i mačke mogu da budu na udaru od demona. Mačka kad bi videla demona, pobegla bi vrate, ne bi se više kući nikad vratila. Bez obzira što je svaki dan daješ pileće meso i ribu da jede. Kad bi videla demona, više ne bi se vratila nikad. Tako da živi moralno, da mačka ne vidi demona.